Dobar dan i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Gruin. Zbog snimanja ove epizode uputio sam se u jedno malo mesto u Sremu koje se zove Voganj. To je jedno od najstarijih mesta u Sremu sa oko 1600 stanovnika. Nalazi se između dva grada, Rume i Sremske Mitrovice. To naselje nastalo je na mestu gde se padine Fruške gore spuštaju u Veliku Sremsku ravnicu, a pod tim imenom pojavljuje se još davne 1339. godine. Ima izvanredan geografski položaj, a zanimljivost je da atar sela ima oblik trougla. Poseduje bogatu istoriju, a deo svega toga čuo sam i od našeg današnjeg sagovornika, Saše Kolondžije, koji tamo živi. Saša je aktivista, FPV dronđija i jedini je kvadriplegičar u Evropi koji veoma uspešno leti dronovima. Saznajte kako i kada je počeo da leti dronovima, koja su mu omiljena mesta za letenje, kao i šta je sve postigao snimajući svoju okolinu. Uživajte! Grune produkcija Nemanja, to je to, Novi Sad emisija Eren Crafts, letimo, svi znaju ime iz grada do grada, ovde smo. Zdravo Saša, za početak možeš li da nam se predstaviš? Zdravo Nemanja, ja sam Saša Kolondžija, inače sam rođen u Rumi, trenutno živim u Vognju, u selu 3 km daleko od Rume i FPV pilot sam, volim da vozim dronove. To mi je jedan hobi koji je tako preovladao u životu i sa njim volim da se bavim u slobodno vreme, a i što više pretenduje da bude i nešto više. A otkud dronovi? Ispričaj nam kako si ušao u svet dronova. Pa, dron sam uzeo prvo komercijalni DJI, zato što sam u kolicima, ne mogu da priđem svuda, pa više volim da napravim kadar dronom neki, da lakše mi je bilo. Međutim, išao je jedan za drugim, napredovao sam polako, kupao bolje dronove sa boljim senzorima, sa daljim dometom, tako da postala je to jedna zaraza onako koja se razvila u mom životu i dalje će se razvijati, nadam se. Tako da dronovi su počeli, mogu reći slobodno, iz fotografije su izašli. Znači imaš i neku predistoriju. Bavio sam se fotografijom, pre toga sam i svirao, pre nego što sam stradao 98. u kolicima. Bavio sam se muzikom ranije i posle toga sam nastavio da radim aranžmane i muziku pomalo za sebe, nešto malo je bilo i komercijalno, ali onda je fotografija isto bila jedno vreme aktuelna, snimao sam koncerte, prirodu, pejzaže, modele. 2017. sam baš imao 17 modela sam snimao i onda nekako pre 3 i više godine sam ušao u sve dronova i otišao, kupio svoj prvi DJI dron i tako je to počelo. Rekao si, leteo si običnim i onda si počeo sa FPV dronovima. Koji su to sve bili prvi dronovi kojima si leteo? Pa prvo sam uzeo DJI Mini 2. Njega sam kupio u prodavnici tehnike, Gigatronu i čisto je, nisam ni znao šta da očekujem. To je bio, kako da kažem, jedan eksperiment, ajde da vidimo, da probamo, jer u želji da iskadriram što bolje, pošto ne mogu svuda ni da priđem, a volim i iznad vode i da imam snimke i dobre refleksije i neba i tako. Posle DJI Mini 2 sam uzeo Air 2S. On je, nažalost, jedan mi je završio na dnu Bosuta. Onda sam kupio drugi, pa sam nastavio, posle je došao Mavic 3, pa Avatu sam uzeo. Tad sam počeo da vozim s naočarima, ovim digitalnim. Evo ih tu na stolu. Njih su, to je FPV dron, Avata je dron, kako da kažem, nešto iz oba sveta najbolje. On može da se vozi potpuno i manuelno, a može i da ti pomaže elektronika i ona me je malo tu, ta DJI Avata zainteresovala u FPV svet i onda uvela potpuno manuelnu tehnologiju tih dronova. A koja je razlika između njih? Između tih običnih komercijalnih dronova i ovih FPV? Pa
komercijalni dronovi ti u suštini pomažu. On te obaveštava koliko ti je ostalo baterije, kad treba da se vratiš, da li ćeš moći da se vratiš kući. I svi imaju GPS i ako nešto zabrljaš, on sam izgubiš signal, recimo, on se sam vrati na mesto poletanja. Tako da on je u suštini napravljen da dosta ti daje te sugestije. Ne moraš ti to da ispoštuješ, ali bi trebao jer ćeš izgubiti dron. Meni se desilo da sam izgubio signal iznad vode, baš na Bosutu kad sam bio. I on je automatski krenuo da se diže da bi se vratio kući. Ali iznad su bile žice od dalekovoda i zakačio žice i upao je u vodu. Tako da imao sam tu situaciju da se vratim kući bez drona, što je dosta poražavajuće. Ali me to nije obeshrabrilo. Svaka čast za to. A kad smo se dogovarali za razgovor, meni je bilo fascinantno, jer si rekao da na drugačiji način koristiš daljinac i kako pomeraš drške. Pokazat ćeš nam baš kako to izgleda. Da li ti je teško? Pa dosta mi je teže nego drugim ljudima. Dronove obično oni koriste ili palčeve ili drže ovako i kažiprstom i palcem. Ja sam navikao da ga stavim na nogu i sa kažiprstom da upravljam, tako dok držim naočare na glavi. Tako da sam i napravio, odnosno kupio na AliExpressu ove palice. Napravio sam sebi ugođaj da mogu da lakše upravljam bolje i da to bude... U početku je bilo dosta traljavo, moram reći da sam imao problema, umalo nisam odustao, ali eto, upornost je pobedila i nastavio sam. Da, svaka čast na upornosti. A spomenuo si saobraćajnu nesreću, svirao si gitaru, rekao si mi da je letenje FPV dronom poput muzike, a na šta te jedno i drugo asocira? Pa u muzici kada dođeš do jednog stadijuma da si ovladao instrumentom toliko da možeš da se opustiš, da ne razmišljaš, da ti ruke same idu, da to bude improvizacija. Svirao sam preko u Engleskoj sa tamnoputim muzičarima, oni su majstori improvizacije. Tako i sa FPV-om. Kad dovoljno ovladaš dronom, ti možeš u trenutku da rešiš da proletiš kroz neku prepreku, da ga obrušiš, da napraviš power loop, ima tih pokreta koji se vežbaju dosta. FPV je nekako kao život. Dosta ima padanja, ali nije bitno kako padaš, već kako se dižeš. Tako da pao sam prošle godine sigurno jedno 50 puta i lomio dronove i opravljao i bilo je svakojakih situacija, ali izborio sam se sa svakom. A šta ti je najbolje kod tog letenja? Pa ja najviše volim da letim iznad vode. Čovjek i inače ceo život u istoriji težio da leti, ali nekako ovde si bezbedan. Što kaže, sediš i kuliraš, a gledaš kroz kameru drona. Jer FPV je u stvari first person view, znači ti kroz te naočare gledaš direktno kao da si u njemu, u dronu. I dobar je osjećaj, dosta je kraći period letenja i treba malo više veštine i vežbanja na simulatoru da bi ovladao. A koji simulator koristiš? Koristio sam sve otprilike, od lift-offa do ovog DJI simulatora preko... Na telefonu sam čak koristio Velocity dron. Ima ti dosta aplikacija. Vežbu sam i na telefonu, uključim telefon i kontroler. Treba dosta vremena da bi malo se ta motorika uvežbala i da bi skontao kako se dron ponaša u raznim situacijama i na njima treba da... FPV dronovi se podešavaju preko laptopa u aplikaciji, u više aplikacija, ali najpopularnija je taj Betaflight. Onda možeš da malo bude agresivniji, da malo bude za cinema style, da bude za filmske te kadrove da napraviš, ali može i sportski, da bude agresivnija vožnja i tako. Pored vode, od tih lokacija, šta još voliš da snimaš? Volim u prirodi, da sam najlepše je u prirodi provoditi vreme. Mada FPV dronđije vole te bando napuštene zgrade gde su, pa tu da se, kako kažem, provlače, ludiraju i izvlače dronove.
ali tu se dosta dron i ošteti, zato što je lakše mu je kad padne. FPV dronovi su dosta otporniji od komercijalnih DJI dronova, RAM je od karbona, karbonskih vlakana, tako da podnosi dosta dobro padove. Tako da u prirodi je najlakše i najlepše vežbati. Može da padne na travu. Ja sam padao sa 100 metara dronom, ne bude mu ništa, iskrivi se propeler. Ako imaš sreće, nekad zavisi. Da. Bude i veći kvar, nekad manji, ali... Ali uvek navijamo za te jeftinije kvarove. Pa da, FPV jeste u stvari, dosta se pada. Teži je, treba se navići na dron, na opremu, ti čak i propelere kad promeniš. Recimo ima 3 kraka, pa je dosta agresivniji. Ako je 5 krakova, on tečnije leti, nema toliki uzgon. Znači, zavisi i koje propelere staviš. Možeš da koristiš i ove manje dronove koji su isto agresivni. Isto zavisi od propelera, ali oni se koriste uglavnom za unutar kuće, da možeš da vežbaš sa njima, da ne bi oštetio. Oni su dosta otporni, možeš da udariš sa njim, da u zid ili nešto on padne, ništa mu nije, tako da... A sad recimo, koliko može da bude taj tako mali dron? Koliko se prodaju, kako se kreće cijena? Ja uglavnom koristim digitalne verzije zato što koristim digitalne i naočare, DJI, zbog vida, jer imam sočiva za korekciju. Tu sam morao da idem i kod optičara da vidim za te FPV naočare koja mi stakla trebaju. Tako da sam i njih morao da prilagodim sebi. Imao sam problem u početku, dosta sam povraćao, imao sam mučninu od FPV dronova, da. Nisam navikao. Onda isto, kad staviš, tu ima unutra 2 ekrana. Kad staviš na lice, imao sam 2 slike. To mi je bio problem. I onda sam dugo, trebalo mi je 2 nedelje, vežbao sam da fokusiram na, ne znam, našao sam još jednog čovjeka koji je imao taj problem na YouTube-u, pa sam vežbao fokusiranje na 20 metara i onda sam i vidio koliko se naš mozak igra s nama. U jednom trenutku slika mi se samo spojila u jednu. Ja sam dotad vozio na jedno oko. Sam vežbao, onda sam skontao kako i od tada nemam problema. Ta mučnina me isto prošla. Navikao sam na naočare. Da, nisam ti odgovorio samo za cenu. Znači, može da bude od 100 evra, recimo ovaj dron može da košta 100 evra, ali moja verzija košta 200 zato što koristi digitalnu kamericu. Kada je analogna kamerica, analogne cvike, naočare, on može da košta duplo jeftinije. Ja sam vezan za DJI zato što bolje vidim, oštrija mi je slika i sve to. Ti praviš dronove, odakle naručuješ, kako ide sklapanje? Ja ne mogu sve da uradim na dronu. Mogu recimo da neke osnovne delove i opravke uradim, ali za lemljenje mi treba. I mogu da kažem da su mi izašli u susret kolege, ostale dronđije iz RC Srbije. Nesebično su mi pomagali, čak neće ni da mi naplate, ali ja ih i častim i tako. Svaka čast. To je isto njima hobi, snalaze se. U RC Srbija su baš ok likovi, oni se bave trkanjem i možda jednog dana i ja budem dovoljno dobar da probam, ali ne privlači me toliko brzina koliko više ti provlačenje dronom, malo manevrisanje, kako da kažem, lupovi i ti fazoni što oni izvode na bandovima, tim, kako da kažem, zapuštenim građevinama gde oni izvode te fazone, ali ne znam koliko sam još spreman za to. Ovo što sam hteo, uglavnom sam i izveo do sada. Spomenuo si ih, dosta ljudi si ih upoznao, a koga bi izdvojio? Pa izdvojio bi najbolji kod nas u Srbiji, sa njim si radio video, je Mućan, on je zvani Mućak, Vladimir iz Novog Sada. On je stvarno profesionalac u tome i može da izvede, on se i trkao i vidim da radi spotove i sve. Izdvojio bi Srđana iz RC Srbije, on mi je iz Pančeva, nesebično isto
bez dinara, čak se i ljutio na mene kad dam nekom drugom da mi zalepi nešto. On viče šalji meni. Imam isto jednog Vladana u Sremskoj Mitrovici. Mlad jedan momak koji se bavi fotografisanjem komercijalno i ovako radi, to mu je posao, snima veselja i čak i modele i svašta. I on mi isto lemi. Tako da ima ljudi koji su voljni da mi pomogne. Ja sam probao da lemim, pa mi je lemilica upala između prstiju i ispekao sam se jednom. Tako da sam odustao od lemljenja. Nisam baš toliko precizan. Možda bi mogao, ali njima je to bukvalno pola sata, 15 minuta sastavi ceo dron. Tako da ima ih dosta, ali svi su, moram da kažem još nešto u toj FPV zajednici. Danas je inače teško naći kvalitetne ljude koji su, kako da kažem, emancipovani, obrazovani, ali i umereni. Oni su u FPV-u svi malo, neću reći pametniji, ali ima dosta elektroinženjera, ljudi koji su školovani, a i nisu, ali su u tome. Tako da je to jedna grupa dosta kvalitetnih ljudi koje sam upoznao. Nisam imao neka lošija iskustva, jedno možda nešto, ali to je nesporazum bio. Da mi je čovjek neki deo ugradio koji nije trebao ili tako. Ali sve se to ispegla i mogu reći da sam ušao u jedan svet kvalitetnih ljudi, što mi je veoma drago. S obzirom da si kvadriplegičar, da li znaš još nekoga ko leti dronom, a u kolicima je? Pa to je pitanje zanimljivo zato što ja tragam svo vreme za nekom osobom koja je povreda. Ja imam 5. vratnog pršljena, C5. Povredio sam pri saobraćajnoj nesreći. Nema u Evropi, nisam našao. Ima u Italiji jedna devojka, Luiz, ona je prvakinja Italije bila, vozi sportske dronove i trke te, ali ona je od rođenja, ima spinalnu atrofiju. Znači nema kao ja, ima bolje pokrete rukama. Inače ja bih rekao da je to jako dobra terapija. Imaš dobar hobi, vidiš iz uglova iz koje više ne možeš. Tako da je po meni, za mene je to jedna terapija. Bukvalno postala od početka. Ideš u prirodu, odem ja neki u restoran tu, malo upoznam neke zanimljive ljude, snimim. Snimao sam neke nekretnine, nekad mi ljudi zovu nešto. Tražio sam kučiće po selu kad nestanu dronom, ja ih prvi nađem i tako. A tu su i zanimljiva prijateljstva pored ovih iz RC Srbija. Tu izgleda i jedan čuveni ronilac iz Sremske Mitrovice. Jeste, on je i mućano vadio dron. Upoznao sam njega. On je baš onako jedan lik s kojim sam se intenzivno sad počeo družiti. I žuta foka, mi ga zovemo Yellow Seal, oni imaju i udruženje. Branimir, on je meni isto izvadio dron. Ja sam ušao u situaciju da mi se dron prevrnuo i upao u reku nedaleko od obale. Tu se ponudila neka gospođa da zaroni, na što sam se ja uplašio jer ima pontona okolo i svega. I neki čovjek je prolazio i kao, evo ti broj telefona. Imamo mi tu u Mitrovici ronioca, ja ga nazovem i on je za neko vreme se pojavio, izvadio mi je dron i tad je počelo naše druženje i dan danas se družimo. Ja često idem u Mitrovicu, vozim iznad reke. Ovo leto ćemo imati dosta projekata, on hoće da ga dronom ispratim kad vozi, kad zaranja i vade oni, on poznaje reku dosta dobro, kao da kažem svoj grad. Poznaje dno reke, tako da vadi on svašta iz dna reke i čisti reku i vadi stare drvene predmete. Izvadili su neki rimski čamac, spomenuo sam ti, koji se nalazi u muzeju u Rumi. Tako da, eto imam jedno prijateljstvo iz jedne dosta loše situacije, jer dron kad padne, odmah mi udari krv u glavu. To je, Englezi to kažu, onda ide walk of shame. Šetnja srama, ideš po dron, ali još gore kad ti upadne u reku. I baš sam se bio, da kažem, razočaran, najviše budem kivan na sebe, jer to je greška do pilota, do mene.
ali sam uspeo, izvadio sam dron, malo je nešto crkla elektronika, popravio sam ga i nastavio sam da letim. Sve je bilo u stvari moja krivica. Sad sam naučio, letim i dalje iznad vode. Izlečio sam taj kompleks od pada. Koji su bolji dronovi? Oni koje sam napraviš ili oni fabrički od nekog proizvođača? Pa najdraže je kad sam uradiš u njega, uložiš sebe tu. FPV dronovi mogu da budu dosta kompleksni, a mogu da budu i prosti. U njega može da se ugradi GPS, zujalica recimo ima na ovom. Možeš da staviš jače ili slabije motore. Kad kupuješ ti otprilike nemaš mnogo opcija, mada sada izlaze i novije sve kamere. Ovo je jedan veći dron koji se koristi za freestyle, za slobodan stil. On recimo može na sebi da ima GPS, može da nosi GoPro kameru na sebi, ona se ovdje zavrne, stavi. Ima svoju kamericu isto koja je DJI O3 sistem, ima svojih 20 GB otprilike memorije, ali može da se proširi sa strane, ovdje ima mjesto za memorijsku karticu. Znači može da se doda i memorija. Tako da ima dosta mogućnosti, to mi se i sviđa. Možeš da dron bukvalno prema svojim potrebama prilagodiš. A koji ti je lepši deo? Evo sad kad pričamo o tome, sklapanje, biranje komponenti ili sam let? U čemu više uživaš? Pa najviše uživam u letu, u prirodi, mislim. Letenje dronom, FPV dronom je poseban doživljaj, bar za mene. Ja sam prošao dosta trnovit put, baš zbog toga što sam u početku imao taj 3D efekat koji mi je smetao i koji je izazivao mučninu, ali sam nekako pregurao to i najviše uživam kad se opustim, počnem da letim, ne znam ni gde ću završiti, ni kuda ću i onda u trenutku to jeste ta improvizacija. Ti sa FPV-om možeš da se obrušiš, da promeniš smer, da komercijalni dronovi lete horizontalno, ravno. Znači FPV može da se obrušava, da se vrti, da letiš u jednom smeru, bukvalno ga okreneš na opačke i vratiš ga nazad. Ima taj fazon sa ti pokreti. To sam gledam na YouTube-u od iskusnijih ljudi, pa i ja vežbam i učim. I nastavit ću naravno. Ali najlepši feeling opravka je znači da si imao pad ili nešto zezno na njemu, ali volim i to ponekad. Treba, FPV je dosta, kako da kažem, ima jake i agresivne motore. Često treba stezati šarafe. Nisu kao na komercijalnim dronima, moraš paziti da li je, zato što on ima dosta vibracija. Ili posebno ako si malo čuknuo negde ili to sve. I moraš proveravati pre svakog leta, što je i u zakonu, da proveriš letelicu, stanje baterija, da to sve bude sigurno. Posebno ako letiš iznad ljudi. A koje bi kompanije izdvojio, znači što se tiče tih delova, propeleri, koja kompanija, kamerica, koja kompanija? Pa kamerica, pomenuo sam DJI. Postoji više vrsta tih kamerica, ali sad je DJI izašla je nova kamerica O4 sistem, koja je bukvalno bolja od GoPro. Tako da GoPro se stavi na njega, ali i on ima nekih 150-60 grama. Tako da je dron dosta teži i teže je upravljati sa njim, a i košta i GoPro i sve. Ovako kad staviš kamericu, interesantno je da kod njih podesiš ugao i nema pomeranja kamere više. Tako da sve što želiš da izvedeš, moraš da izvedeš preko kontrolera, odnosno džojstika. Tako da za DJI sam najviše vezan što se tiče kamerica. Propeleri su uglavnom gem fanovi ti, njih koristim, mada na ovom malom sad sam, nekad bude mirniji i ima to stavio high quality te firme propeleri da bi imao manje vibracija. Ovi su dosta agresivni, recimo možeš da staviš sa 5 krakova, može sa 4, sa 3, može čak i sa 2. Sad zavisi da prilagodiš tvom stilu vožnje i kako želiš da letiš. I pokaži nam svoju flotu. Trenutno, kao što sam rekao, imam 4 drona. Ovaj je najmanji, njega sam skoro dobio
Beta FPV ga proizvodi. Uradio sam neke sitne modifikacije, ima u sebi O4 Lite kamericu, koriste ove male lava 550 mAh baterije. Njegov vreme letenja je oko 3 do 5 minuta, zavisi kakav si na gasu. On je dosta zgodan za unutra, ja kažem u šali, taj dron može bukvalno u kolima da se vozi, koliko je mali. Ovaj drugi, to mi je u stvari prvi dron s koji sam počeo, 2 inča od Oddity RC kineske kompanije. Na sebi ima dosta snažne motore, DJI kamericu, 20 giga ima interne memorije koja može da se proširi karticom. Ja koristim ovu malo veću antenu da bi imao bolji domet na daljinu. Za njega imam poseban kontroler. Za ovaj mali koristim ovaj žuti kontroler, a za ove dronove to je Crossfire protokol. Znači, zavisi koji protokol želite da koristite, to vam zavisi i kontroler kakav će vam biti. Ovo je Crossfire Tango, TBS Tango 2, koji je onako meni zgodan, ja volim taj gamepad kontrolere, a imaju i ovi boxer tipovi, što su kockasti i veliki onako i dosta zauzimaju prostora. Meni je ovo zgodnije i mogu lakše sa njim da upravljam. Onda sljedeći je isto od Oddity-a 2,5 inča. Ovaj dron mi je nekako najviše i lego za letenje. Dosta je stabilan, jer kod malih dronova oni su dosta uski i čim kreneš levo desno da se okrećeš, on naglo menja smer. Što nije baš zgodno, dosta su brzi FPV dronovi, kao što rekoh. Ovaj mi je nekako sredina neka i lego mi je najviše. Moram da kažem da su ova 2 drona do 250 grama. U manjoj kategoriji ovaj sa baterijom prelazi 250, mada baterija može da varira. Može da se stavi ova manja od 650 mAh, 850, 1000 mAh na njega. Tako da od baterije zavisi i dužina leta. Sa njim isto ostvarujem od 5 do 7 minuta, s ovim isto od 5 do 7 minuta, zavisi koja je baterija i koliko sam agilan na gasu. Ovo je već ozbiljnija mašina i mnogo brz dron, ali on je u prvoj kategoriji dronova do 900 grama. Za njega mogu da se stave baterije, ja koristim ove od Tattoo Airline 1550 mAh, a sa njom imamo oko 8-9 minuta letenja, ali može da se stavi i ova veća od 2000 mAh. Baterija koju sam ja nešto prepravljao, padala je pa se raspala. Tako da zavisi od baterije vam vreme leta, ali dosta će biti i teža letelica, znači treba obratiti pažnju na težinu i mora biti čovjek dosta oprezniji pri promjeni baterije, lakših i težih, jer ako daš gas na kontroleru, dron će sa manjom baterijom poskočiti. Postoje tu još i neke vrednosti u koje ne bi sad ulazio. Baterije koje daju u trenutku veću snagu, to je taj C rating. Znači, postoje ovdje recimo 120, ova je 100, imam negdje i od 70, ovdje su isto manje, ovaj je 75 C rating. To je trenutna snaga koju će on da isporuči i koliko će biti agilan dron, zavisi od tog C ratinga. Nisam baš toliki stručnjak za te baterije, pričam ono što sam naučio od drugih, ali mogu da kažem da od baterije dosta zavisi. Treba naravno i pouzdan punjač za sve to, treba uložiti u opremu, trebaju dobre cvike. Ja koristim goggles na engleskom se kažu, naočare te Integra. Male su, lagane, zgodne. Sada su izašle već Goggles 3 koje imaju ovdje 2 kamere ispred sebe. Pa kad voziš, ako se nešto dešava ispred sebe, pipneš se strane i kamere se upale i u ćošku vidiš ko je ispred tebe. Jer ti kad imaš naočare ne vidiš ništa, sem to što je na kamerici drona. A ovako možeš da vidiš i ko je ispred tebe i šta se dešava ako dođe do neke nepredviđene situacije.
Tako da je sve to u stvari, neke su skuplje, jeftinije, ima ih od ovih digitalnih 200 do, ne znam, 600 evra naočara. Tih u opremu treba uložiti, treba je čuvati. Dosta je skupa, ali vremenom kad skupiš opremu i kad kupiš sve to što tebi odgovara, dovoljno je samo da održavaš. Baterije su, nažalost, litijumske, to je taj čuveni litijum. Malo osjećam krivicu što vozim s tim baterijama. Dosta su opasne. Imam posebnu torbu. Baterije treba čuvati u posebnoj torbi jer su zapaljive, ali one kada se odlažu, kad ne voziš, stavljaju se u storage mode. Na komercijalnim dronovima njihove baterije su napravljene same da ne budu pune, nego se stave na nekih 60%, dok ove baterije mi stavljamo na punjač ponovo kad završiš letenje i staviš ih u storage mode negdje na ne znam koliko je to, 40-50% do 60%, tako da one su tada teže zapaljive i bezbednije su za odlaganje. Treba imati odvojenu prostoriju za njih i toksične su, ne smiješ ih baciti u kontejner kućni, jer pri pritisku kamiona ovog što dolazi može da eksplodira litijum, gori pod vodom. To moram da kažem, i u vakuumu čak. Tako da su visoko zapaljive i opasne dosta ove baterije. U tom sportu mora i na to da se pazi, hobiju, da kažem, sportu. Nekom je hobi, nekom je sport. Ali baterije su jedna od ključnih stvari gdje baš mora da se vodi računa. A šta ti najviše smeta prilikom letenja? Vetar, odnosno vremenske prilike ili radoznali ljudi? Znaš, ono kad letiš pa neko priđe, a šta to radiš? Pa ljudi mi u principu ne smetaju. Ja čak i volim zanimljivo mi je da tako nekog i uvedem u taj svet. Mogu reći da kako su i mene uveli, tako sam i ja pomogao nekim ljudima da malo uđu, da vežbaju na simulatoru, da probaju FPV. A smeta najviše taj vetar. Doduše, ovaj veliki dron, njemu vetar ne smeta. On može da leti po vetru preko 50 km na sat. Smeta recimo kiša. Ona može da pokvasi dron sa strane, elektroniku, ali postoje premazi sada pa se sprejom naprska i on bukvalno može da sleti i poleti u vodu. Tako da u principu ako si voljan i raspoložen, nema šta tu mnogo da smeta. Možeš da ga voziš i po kući ako je napolju kiša ili duva jak vetar, imaš manji dron. Zato i postoje sve te vrste dronova. A šta je najteže kod letenja FPV dronom? Pa, najteže. Najteže je po meni taj biti trkač. Znači, oni kad kreću i kad poleće sa dronom, opet ću da dignem recimo, kod nas, Lisiči i Jarak, mislim da je, održavaju se svake godine trke dronova i oni kad polete, on odmah šuri pun gas i to je velika brzina. Tu je baš najteže se snaći pri toj brzini, izmanevrisati. Ja recimo, svaki čovjek ima ili je dešnjak ili je levoruk. Recimo, meni uvijek više odgovara da se okrećem na levu stranu, iako sam dešnjak. Desna strana mi uvijek malo nesigurniji sam, da kažem. To je u letu. Znači, kad biram i kad mislim u nekoj situaciji, uvijek ću se vaditi na levu stranu, radije nego na desnu. Ali najteže je isto to provlačenje. Da oceniš da ti dron neće zakačiti, a da možeš da prođeš kroz neku prepreku, granje, ispod drveta. Ja sam prolazio i kroz auto, isteram ga kroz prozor kuće i tako. Mi volimo inače da to je zanimljivo, postavimo prepreke malo da voziš na livadi i to sve. Najteže je trkati se dronovima. Koje su najčešće početničke greške? Pa, meni se desilo kada sam počeo da vozim dron, da sam reagovao sa FPV dronom kao da vozim komercijalni DJI dron. Znači, to se desilo s ovim dronom. Kupio sam od Vlade iz Novog Sada dron, doneo sam ga kući, nisam znao dobro da ga podesim, mjesto 50 megabita signal je bio samo 7, dok sam obišao oko kuće, izgubio se signal. I ja sam reagovao kao sa DJI dronom, dižem ga gore i kontam
signal će se vratiti. Međutim, on je otišao na pol sela i izgubio se. I tu sam se razočarao i pomislio sam, baš meni u stvari, šta sam zaboravio da kažem, jedan dečak iz Mitrovice došao i pokazao, čovjek mladić, kako da kažem, dečak mlađi od mene, pokazao prvi put FPV dron, kako on leti. Ja sam ga zamolio, Nermin se zove, on isto snima, radi u Mitrovici. Nermin je došao i ja sam video taj dron, ovo je Auditive kompanija, jedna mala iz Kine, i poželeo sam takav. I kad mi je odleteo, izgubio sam ga bukvalno, nisam mogao da ga nađem u selu, tu je pao. I za moj rođendan, 17. marta, dođe mi tu ako malo neko društvo, kumovi, komšije, ortaci. I ja krenem po pivu i sretne me taj čiča u selu i kaže da ti nisi onaj, rekao, jesam. Jesi ti izgubio, rekao, jesam. Kaže on, eno ga na česmi. I tako mi je on, Sava Trcan, čuveni iz sela, vratio dron i vratio ponovo. Ja sam bio rasprodao baterije, bio sam rasprodao punjače za FPV, rekao sam sebi, drži se komercijalni dronova, avata ti je plafon. Međutim, on se vratio i ja sam onda nastavio da vežbam, ponovo sam naručio baterije, punjač. Sad mi je negdje otprilike godinu dana da vozim FPV, ali ja dosta više provodim vremena u vožnji FPV-a nego obični ljudi, zato što imam vremena. Tako da imam više vremena za vežbanje. Eto, RC Srbija i svi drugari sa kojima letiš, da li učite jedni od drugih, pokazujete jedni drugima neke nove poteze, trikove? Naravno, okupljali smo se, sada je bio sajam sporta u Beogradu na Adi Ciganliji. Tu su stavili prepreke, malo smo vozili po preprekama, malo okolo. Oni su ljudi svi otvoreni za pomoć i za saradnju. Čak i ako ti negdje zapadne dron, pa ne možeš da ga dovatiš, kolega dođe pa ti ga skine, pomogne, zakači ga sajlom ili nekako već. Ljudi se ispomažu i kažem ti, to su dosta kvalitetni ljudi, obrazovani, koji umeju da i poprave sami sebi dron. Jer DJI dron kad ti se desi da ga pokvariš, ide servis, tu si nedeljama, mesecima možda bez drona, ovako odeš kod ortaka, on ti malo zalemi, promeniš neki motor, propeler. Delove naručujemo iz Kine preko AliExpressa, može i preko Temua, ali manje ima delova za dron nego na Aliju. Čak i te kompanije su, ja sam im pisao da mi šalju delove, žališ se na neki deo na dronu. Kinezi, moram reći, da dosta dobro sarađuju. Otvoreni su za saradnju i ako imaš nekih problema, pozvaćete i sa paketom, ako negde paket zastane, oni se jave i tako. A ti si i aktivista. Šta si sve postigao snimajući dronom? Imaš zanimljivih priča. Da, tu iza mog dvorišta, posle ćemo prošetati, pokazat ću ti, je seosko smetlište. Ja sam od 2010. godine na selu i moram da kažem da je to jedna naša ružna navika, a meni je u glavi to da je prvi oblik patriotizma u stvari ekologija. Kako paziš na svoju sredinu i kod nas je inače u Srbiji velik problem odlaganje smeća. Ja sam počeo, to su u stvari vlasti sami proglasili da će zatvoriti seoske deponije, da će se one očistiti, da će te deponije da budu zabranjene, zatvorene, odnosno da se ne sme odlagati smeće. I ja sam po njihovom, da kažem, kalupu počeo da nadgledam deponiju dronom i da snimam kad se baca i kako ko baca i da prijavljujem. Odem u komunalnu policiju, odem u Sremsku Mitrovicu, u regionalnu, kako se zove, ekološka policija postoji. Međutim, slabo oni toliko reaguju, nisam ja sad hteo da se tu ni zameram toliko ljudima, više vršim pritisak na vlast. A ja sam dronom uspeo 3 puta seosko smetlište da očistim. Predsjednik sam udruženja LEK koje se bavi, inače između ostalog, mi smo udruženje oboljelih građana na budžetu smo grada Rume i bavimo se i ekologijom. Pišem projekte opštini, tražim da nam kupe dron, još nisu, ja sve to iz svog džepa finansiram, ali imam anegdote, recimo da sam jednu firmu, nećemo da pominjemo koja je,
uhvatio da istovara, koja se bavi ekologijom i zaštitom životne sredine, uhvatio sam ih da istovaraju smeće tu. Snimio i deponija je zatvorena, tamo ne bi trebalo da se baca ništa i poslao sam im snimak i rekao zašto, čemu ovo, ono i onda su oni došli, seli tu u DIT, boga mi sa advokatima, direktori, došlo je do konfrontacije mišljenja, gde su oni na kraju popustili i rekli su nismo trebali dozvoliti da se to desi i doterali su teške mašine, kamione, bagere i za par sati očistili su smetlište. Tako da ništa bez pritiska u ovoj državi i onda lagano ja to... oni su pumpamo, a? Da, pumpamo, stavili su solarne ćelije, stavili su kamere i ja neću odustati od toga sigurno jer tu mi je iza dvorišta. Da kažem još da sam kolicima šetao sa studentima i da sam okolo imao tu čast i da ih snimam. Išao sam sad zadnji put, išli su peške iz Sremske Mitrovice do Pećinaca. Ja sam se priključio ovde u selu, negde kod Kraljevaca. Taman sam iskoristio malo da obiđem kolonu, taj snimak ima na YouTube-u, ali tu sam locirao opet jednu deponiju. Tako da je aktivizam pobedio, pa sam opet snimio tu deponiju i to ćemo isto komunalnoj inspekciji da damo do znanja. Ja sam inače veliki ljubitelj socijalne politike. Socijalna politika nema veze sa ovom politikom koja se uvukla u sve sfere našeg života i mi kao osobe sa invaliditetom smo dužni da svoju sredinu edukujemo, da nam urade te arhitektonske barijere, da možemo prići, da čak i to sam radio dronom. Znači, snimim neku zgradu koja je u izgradnji. Pomogao sam jednom čovjeku kojem su, recimo, sagradili zgradu kraj kuće gde mu je temelj zgrade uništio kuću. Bukvalno mu je pukla kuća. Ja sam snimio dronom, bio je on na televiziji, na Happy-u i svoju muku je izneo. Tako da dron može da bude, da se koristi u mnogo, kako da kažem, korisnih svrha. Dronovi su jedna jako lepa i pozitivna tema. Možeš da spasiš čovjeka u potrazi. Videli smo sad ova devojčica kada je se izgubila, našao je pas, ali dronom može jako brzo da se obiđe dosta velika površina i teritorija. I ja kažem, tražio sam kučiće isto po selu kad pobegnu, ja i časom lociram dronom, kažem tu su. Tako da imaju višestruku primjenu, vidimo i u kinematografiji sve više da se koriste. Može da se izvede kadar, recimo, na dron se stavi ručka od dole. I sad ideš do prozora i pustiš ručku i ja nastavim da letim dalje. Tako da u saradnji ima tu operater, može da bude dron i jedan da komanduje kamerom, a drugi da vozi dron. Znači, jedan da pilotira, a drugi da kadrira. I njihova primjena je baš široka u industriji, inače i filmskoj, i vojnoj, eto, nažalost, i ovako može da se koristi i za aktivizam. Nastavit ću da ih koristim i sve više da nabavljam. Imam za sada 4, 5 je u fazi sklapanja. Kažu mnogo je, ali nije. Mi ljudi koji smo zaraženi sa FPV-om, to je neka vrsta, kako da kažem, kao droge. Sve te više vuče da probaš, što više želiš da odeš dalje. Dronovi postoje 3 kategorije, rekao sam ti, trkački, znači može filmski, u sinematografiji ima i na kraju ti long range dronovi, da letiš daleko, da ima GPS na sebi. To može da bude preko 20, čak i do 50 km, vidio sam na YouTube-u ljudi sa dosta velikim i ozbiljnim dronovima, dodatnim antenama, da se stavi, da budu jače snage i da se leti dalje, brže. Mada meni to nije cilj, ja sam obično par stotina oko sebe metara tu i tako. Koliko imaš još prostora za usavršavanje? U FPV-u uvek ima prostora za usavršavanje, osim što napreduje tehnologija, kamere su sve bolje, motori, elektronika,
tako i tvoja veština koju možeš da svojim pokretima usavršiš, da budeš sve sigurniji. Meni je na početku bilo problem kad treba, recimo, kroz neku prepreku, dosta sam bio nesiguran. Kad treba da proletim, sad idem dosta brzo kroz te prepreke i sve to. Nekako se čovjek automatizuje na sve to, jer mozak nekako tu, kako da kažem, mišićnu funkciju pamti. I ti nesvesno već neke radnje radiš. To je ta improvizacija koju sam povezao sa bas gitarom. Znači, nesvesno ulaziš u neke pokrete i teraš sebe dalje i dalje. Sve. Tako da u FPV uvijek postoji mjesta za napredak. Spomenuo si i fotografiju. Šta bi izdvojio još da kažeš o njoj? Pa fotografija je jedna, da kažem, lep hobi, lepa umetnost. Može da se i zaradi, a može da bude dobar hobi. Ja sam u prirodi dosta, tako da volim pejzaže, da fotkam životinje. Kraj reke provodim dosta vremena, bude tu lepi kadrova, refleksija. Volim da radim time-lapsove kako putuju oni oblaci. Malo sam se takmičio, kačio sam po stok sajtovima, ali to je sve bilo ispitivanje tržišta. Nikad nešto nisam zaradio previše. Kino i Fotosavezu Vojvodine sam izlagao. Imao sam nešto malo uspeha, ali nisam to radio da bi se istakao. Snimao sam, fotografisao i koncerte u Areni, Sava centru, za magazine neke, pisao sam izveštaje. Mada ja o tim muzičarima znam dosta, tako da nisam morao da idem na konferencije za štampe i to sve, nego čisto obeležim fotkama koncert, napišem neki tekst. Tako se bolje i proda fotografija, kad dodaš malo teksta. Lepa je, ali za mene je fotografija nekako teže je savladati instrument nego fotografiju. Dosta brzo može da se uđe u nju, kupiš dobru opremu i ona je lako savladiva ako si dosta uporan. Neću da podcenjujem ljude iz sveta fotografije, jer primetio sam isto da ljudi koji crtaju, slikaju, su dobri fotografi. Kod nas, u Vojvodini, konkretno Mesaroši, oni svi su i dobri fotografi. Tako da ljudi koji možeš da zabeležiš, recimo, u tom trenutku dobar kadar, koji neće više tako izgledati, imati tu kompoziciju, da ga zabeležiš, odneseš kući fotku i da je nacrtaš. Oni to rade, to sam primetio, sad sam im otkrio tu tajnu, ali dobar je štos da bi zabeležio taj trenutak, jer teže je sedeti pa crtati. Kadar se menja se vreme, oblaci više ne stoje tako i tako. Šta bi posavetovao one koji hoće da uđu u svet FPV dronova? Pa prva i osnovna stvar u FPV-u je dobro se naoružati strpljenjem. Zato što padovi su neminovni. Onaj ko vozi FPV-a kaže da nije padao, laže. Ili nije vozio dobro, nije probao sve to. Znači, FPV je, kao što rekoh, kao i život. Padanje, ustajanje, znači moraš da prvo se naoružaš dobrano strpljenjem. Ali pre nego što kreneš i počneš sve te dronove da voziš, moraš probati u simulatoru. Znači, ljudi preporučuju jedno mjesec dana vežbanja, uključiš palice, odnosno kontroler u kompjuter, može i u telefon, ja sam vežbio u telefonu. I čisto da bi savladao, jer FPV dronovi se ne voze kao ovi komercijalni dronovi, kad ti gurneš desnu palicu, on ide napred. Ti u stvari kad gurneš desnu palicu, on obara nos. I da pomenem da FPV dronovi, oni imaju 3 moda. Ima angle mod, koji mu samo dozvoljava da se malo naginje. Ima horizont mod koji ga stabilizuje da stoji potpuno ravno. I ima taj acro, odnosno kako air mod, unapređeni acro mod koji ti dozvoljava da ga vrtiš, da se bacaš u stranu, sve sa njim. I znači treba krenuti opreznije od tog angle moda, gdje lagano krećeš, znači, ali ta komanda nije onda ista, jer ako kreneš u angle modu, kad guraš joystick, on kreće ovako, jer dron nikad ne leti potpuno ravno. On leti ovako, nagnuto. Znači, moraš da budeš spreman
na razne situacije i vidim da dosta ljudi iz sveta dronova polete prvo u tom lakšem modu, pa onda u vazduhu ga prebaciš u akro mod i probaš neku akrobaciju ili neki fazon koji si video ili vežbao u simulatoru, pa ga onda opet vratiš u angle mod pa sletiš bezbedno, da ne bi razbucao dron i pao sa njim ili tako napravio štetu. Tako da FPV dronovi su dosta teži. Ja sam tražio da li ima ljudi sa mojom dijagnozom kvadriplegičara u Evropi, vidim da nema. U Americi ne znam, pretražujem još uvek. Volim da razmenjujem iskustva, pišem raznim ljudima, tražim savete. Tako da možda i pronađem nekog, ali za sada sa dijagnozom kvadriplegije mislim da sam jedini. Možda neko ako zna, nek nam se jave posle emisije. Ili želi, da, zamolit ćemo da napišu komentar ispod. Ili kvadriplegičar ako želi da mu ja pomognem, ili paraplegičari. Oni su recimo sa zdravim rukama, njima su samo donji ekstremiteti nepokretni. Oni bi mogli da voze, ali nisu toliko zainteresovani. Ja imam drugara koji je paraplegičar, neće da vozi, on je isto, radi montažu i tako oko kompjutera, svašta, ali treba dosta vremena, meni je trebala i pomoć, ja nisam sa rukama toliko spretan. Tu bateriju treba uključiti u taj, pa nekad sam malo nervozniji, teže mi je. Naučio sam sve oko sebe, drugove, kumove, mame, tate, devojke, komšije, svi znaju da mi pomognu, da mi uključe, jer ja utrošim dosta vremena dok uključim sve to u punjač i te baterije znaju da budu i sitnije i krupnije, tako da i ti džekovi, tako da mi bude dosta nezgodno, ali uz pomoć drugih ljudi ja brže dođem do cilja. Hvala ti što si bio gost ove emisije. Hvala tebi, Nemanja, što si došao kod mene na selu i nadam se da ćemo se družiti i dalje. I stigli smo do kraja današnje emisije. Upoznali ste Sašu Kolondžiju, aktivistu, i FPV dronđiju. Mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, a ako želite ostavite i neki komentar ispod ovog videa. Gledali ste Eren Crafts, ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! Ne vidiš sve, Grune produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusni beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade